Prosto mnogo šta. Preko leto. I sad ovo. Znam da je nešto kasno da... Ne, vidimo, pa ti ne, ono... Ona mogli mi isključio. Idi s njima u Rusi to predstavljaju... Pretiže im bilo da pređu reku Berezinu. Do dva. On ga sve odsekao. To će odvemo na duhor. Kandidacija. Kako bi na te žene? To bi je pokusno. Ne. Bunarči i ono je tamo. Što je kuća bila? Ovdje je zastavljeno, tamo je sve kuvala, što je malo možno. To možemo da popričamo, tako da opet vi ne zapišite nešto i u smislu.